Ajde, šefice. Šta, vegeta specijalitet, ja? Smiješak za sve, samo za vas. Sa vama. Kulinarstvo podrazumijeva englesku temeljitost, francusku umjetnost, arapsku gostoljubivost. Podrazumijeva poznavanje sveg voća, načina umaka, podrazumijeva pažljivost, inventivnost i pozornost. I sad vas ostavim Nikolini i njenim kroštovama. A podrazumijeva i 5 jaja. Počnemo s 5 jaja. Pametno me dosta. Mislim da nam se maslac stopio. Dakle, draga ekipa, danas radimo kroštove. Počeli smo s 5 jaja. Hvala mojoj majci Anastaziji, koja je to mene naučila. Nemojte me... Ajde samo malo. Znači, prvo ćemo jaja smutiti. Kad Nadalina muti jaja, Nikolina sad muti jaja, ja se zovem Nikolina. Mutit ćemo jaja. Dobro ćemo ih smutiti. Češ ti to rezati, Stefano, ili nekakva rezanja? Će biti kakav editing ovdje. Drago za čemu to učinite. Evo, mala muti jaja. Vi možete pričati sam, pa neću valjda ja sama ovdje. Ja bude Ane ispred pešte. Evo ga, znači umutili smo jaja. Sad ćemo dodat, nemoj Bože da mi išta radimo bez rakije. Rakije, amo, jer utjehe nema u vodi. Nema utjehe u vodi, jedno malo rakijice. Znači 5 jaja, radimo pola doze. Ako smo stavili, sve ćemo po 5 kašika. Ili ti ga žlica. Imamo Stefan neku lokalnu riječ za ovo. Spun. Jedan, malo je odletilo. Kako kažu u Zagorju. Biće veselije. Biće, evo malo mi je ošlo. Mislim da rakiju stavljamo da ne popije ulja. Da, onda se stavljaju uštipke. Nisam brojala 4, valjda je ovo 4. Kako zaključujete, ja ovako ne... Opušteno. Opušten, nema sad tu nekih strogih pravila. Dakle, stavili smo rakiju. U Marijanoj smo kužini. Možemo staviti 5 kašika. Bože me, prosti, ovo je himalajska. Umalo ne stavi himalajsku stolu. 5 kašika eltika žlica šećera. U mokru smjesu. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Mislim malo da se spoji. Miriši do ovdje. Molim? Miriši do ovdje. Malo će biti pijanije, evo malo će biti, ali to je za ovo vrijeme korone, mislim da je to izvrsna ideja, šta vi mislite? To je antivirusno. Antivirus, ja se moram nikako ubaciti. Da, se manje dođe, ničak ne sami. Blago, tek smo krenuli, malo je solit, dobro je malo sve posolit, malo. Ok, znači s time smo završili. Ove nam više ne trebaju, ono što nam sad treba jest pola maslaca kojeg mi smo ovo ugasili, evo jesmo, kojeg smo prethodno stopili, možda bilo dobro da ga pustim da se ohladi malo. Utrnite i to. Ovako društvo, znači sad smo smučkali smo jaja, šećer, rakiju, ne zaboravite rakiju, malo soli. Sad ćemo dodati stopljeni maslac koji smo pustili se malo ipak ohladi da nam ne sprži jaja. Pola maslaca. Ako ste vidjeli na receptu, ovo je pola doze. Ako smo imali 5 jaja, 5 kašika šećera, pola margarina, dakle. I 5 žlica rakije, ovako bogatih žlica. To smo dodali. E sad dobili smo ovako jednu tekuću smisu i ideja je da se u ovo stavi brašna koliko popije. Okay. Prije toga u malo brašna dodali smo pola praška za pecivo. Jel? Ako je cijela doza, da nam treba cijeli prašak, mi smo sve prepolovili. I sad ćemo ovako to lagano, morat ćemo kasnije ruke zaprljati, ali o tom potom. Ajmo prvo dodavati brašno, pomalo. Ovo je ono brašno sa praškom za pecivo. Nas da ovo neki stručnjaci ne gledaju.
Ovo ja radim ovako. Mučkaj, mučkaj, mučkaj. I sad strpljivo brašna koliko popijem. Ti dosta brašna. Ova, iće dosta, otiće više od pol kile. Po mojim nekim proračunima. Smisla mora biti mekana, ali to ću vam pokazati kasnije. Evo ga, znači sad smo zaprljali ruke kao što sam rekla. Ovo je, tijesto je mekano, to je jako važno, znači ne smije biti tvrdo. Izrađujemo ga rukama, jeli? I ajde malo ću dodavati brašna čisto da mi se ne lijepi po površini po prstima. Izrađivat ćemo ga, kako mi se da, ovako. Marijanči kuha kavu. Evo ga. To je otprilike, pa ne znam, ja mislim da bi to bilo to. Marijana, šta ti kažeš? Hefita, šta kažeš? Odlično, odlično. Malo se čuje vonj rakije, ali nemojte da vas to je izvrsno za ove prilike. Udarilo u glavu. Evo, bolje ćemo vam čitati kasnije. Hoćeš ti s mlijekom? Senca, ništa, crno. Hoćeš crnu šalicu, hoćeš rozu šalicu. Rozu, pa. Samo roza je. Mislim, nismo perfekcionisti. Evo ga, okej. Šta sad, na toplo ili? Sad izgasine. Tijesto se odmarilo sat vremena u frižideru, na hladno. Sad ćemo ga izvaditi. Okej. Evo ga. Odmorilo se. Lijepo je. Tako. Hladno. Ono što ćemo sad napraviti jest da ćemo brašniti površinu i tako hladno tijesto ćemo podijeliti u recimo 4 ove bumblice, ok? I nek se odmaraju, može? Evo ga, ok? Njih ćemo, ok, evo ga. Evo ga. Ovo jako je mekano tijesto, zadovoljna sam. To je važno, važno je da je mekano. Znači nismo previše brašna stavili, tamo koliko je trebalo. Tijesto se odmorilo u frižideru i sad ćemo ga razvaljati što tanje. Znači poanta je da ga razvaljamo što tanje je moguće. Ja koristim takozvanu klagiju. Ona valja ravnomjerno. Vi naravno možete i valjati što god imate. Evo ga. Okay. Evo, mislim da je ovo... Na par milimetara skroz. Da, ma koliko vam se da, nema pravila, biti radite kako vam se da i koliko tijesto dopušta. Ovo je dobro tijesto pa dopušta. Sljedeći korak je da režemo trakice. Fora je, ako imate onaj valjak sa cikcakom, onako pa da nekakvu lijepu cikcakastu cikcakaste krajeve imate. Ali nije važno, ako nemate nožiće, sasma ok. Nekakva debljina. Hoćete tanje, hoćete kako vam se godi, po ukusu. Ok, ja nemam neko pravilo, tako što 2 cm možda. Okay. Cijeli ćemo. Ono što preporučam je da prvo sve izvaljate i napravite u trakice, sve, cijelo tijesto, a onda se prži u dubokom ulju, ali o tom potom. We'll cross that bridge when we get to it. Okay. E sad, kad smo to napravili, trakice su, evo, dosta su, ok su tanke. Nekakve maštice bi to trebale biti, ali to isto prepuštamo vašoj mašti. Evo ga, u nekakve
to si pripremite. Kao što vidite, tijesto je tanko, onako, relativno tanko. Znači, ako baš volite deblje, može deblje, zašto ne? Evo ga, okej. I ovo je stvari najdosadniji dio posla. Ovo rezanje, valjanje, rezanje i trakice. To je to. To su mašnice već, to već jest. Sad, budući ćemo frigat, pržimo ih u dubokom ulju, teča ulje. Pustit ćemo da se ulje zagrije. Pa da je to dosta. Stavili smo sve. Duboko je prženje, pa treba dosta ulja. I strpljivo čekamo da se ulje zagrije. Pripremili smo to. Za to vrijeme ide pjesnica na engleskom, jel dok čekaš? Jingle bells, jingle bells. Ti u Božić, kud u Božić. Ode neka uskošna. Ja ne znam niti jedno. Ti me nađe. Morali smo dogovoriti ovo, režiser, moramo malo dogovoriti neke stvari. Uglavnom, evo imamo i to. Ovo je ful važan faktor. I kao što vidite, mašnice su tu, neke su mi malo teplje ispale, neke su mi malo tanje, ali to je da zadovoljimo sve ukuse, ako neko voli ovako, onako. Ti si rekao da se ne raspucaju u kuhanju. Ko da se neće se raspucat, ma kakvi, to će se sad lijepo ispržit. Ali o tom potom. Tada! Evo ga, kako šušte, slušaj. Okej. Dobro. Koliko treba biti jako zagrijano ulje? Pa punim treba, baš treba, prži se mora biti jako zagrijano, vrelo naravno s tobom. Vidite kako se mi hurići, pogledaj kako se mi hurići, dobro nanje tijesto. Rakija je napravila svoje, to moramo reći. Znači rakija će nam poslužiti da ne pije. I sad ćete ih okretati strpljivo. Isteći sve ovo. Ja sam malo nestrpljiva pa ja toga stavim dosta. Ispričavam se, treba nam pinjur. Koji baš sad tu nema. Evo ga, imamo nešto. Sin ćemo okretat. Dobro, evo ga. I naravno mora dobiti dobru tamnu žutu boju. Ali o tom potom, evo ga. I sad ovako dok sve lijepo ne ispečete, možemo staviti bliže. Naravno tu je papir da upije ulje. Na maksimumu je, naravno. Mora biti na maksimumu jer mislim to je tanko tijesto, nema se to šta tu dugo peći. Ja volim da su pečeni i vi vidite kako vama paše. To je to. Vidimo se kad završimo sve i kad krenemo palati. A tek miris, a tek kako miriše. Ok, evo ga. Društvo, onda se... I sad ovo je nešto što ide jako brzo u stvari. Ovo najdosadniji dio je bilo rezanje, to smo rezali. I sad laganica. Kako će biti hrskave. Kako će biti dobre kroštule. Mi doma kažemo hroštule, iz nekog razloga moja mater kaže hroštule. I tako skloni izvrtat stvari. Evo ga. Ulje nam se dobro zakritalo. Evo je. La jefita! Što voli? Dođi malo Nije iz kroštula, joj. A rakija. A nisi došla u inšpekcion, šta je? Nisi došla reći da ne valja, vidi. Sve valja, sve pet. Kad se jede, sve valja. Se jede, zapevanje mašine. Dobre su nam, čekaj. Dragi moj, Sad se brzo nema radi. ljepše nego vruće kroštula. Ja vidio mi kako je hrskava. Valja. Mrak. Vidimo, rakija malo putmala. Je rakija, amo jer utjehe nema u vodi. Izvrsno. Odlično. Pa nego šta,
Nego šta nego izvesti. Dakle, to je bio naš mali uradak, još ćete vidjeti zadnju fotku kad su posipana šećera. Mi imamo i sljedeći projekt, ali nećemo vam to odati. Da. Stefan i ja smo to sad dogovorili u malom Mi nismo intervenciji. očekivali... U Marijaninoj kuhinji, normalno. Mi nismo očekivali ćemo mi ovaj naš projekt ovako brzo ostvariti. Pa je, apca, vidiš ti kako se da. Dragi Bog je velik, to znamo, ne? Tako je. To mi je ta izolacija. Mislimo reći hvala. Potres, izolacija. Sve. Godzilla i tako to. Da. Čekamo skakavca još. A ne, bila je već ova, kak se zove, radioaktivna kiša koja je došla iz... Mi možemo više. Mi Tako možemo je. više. Isuse Bože, čak prestane brojat, znaš ono, prestaneš keep track. Evo ga, možemo malo to još posnimiti. Ja nisam tjedan dana ništa jela, sad lažem ko pas. Jela sam od Stefani, gledajte ovo. Šta je sve donijela? A? Možemo to ovdje sljedeći put. Nastaje se. A da nećemo. Ovo je donijela Stefan. Domaćicu. Nije domaćica. Ovo ne, mrak, to se je sljedeći put. Čekaj. Kako? Sad sve ide super brzo. Stef je mene nagovarala da pjevam Marijanči, ali to se Je. neće dogoditi, tako da evo možeš ti preuzeti. Ja. Vidi, kud ćeš ti? Evo, projekt kroštule, kroštule. A nije gotovo. Pretjerano. Sad ih treba pojest. To je sad faza 2. Nema iskrenije ljubavi od ljubavi prema hrani. To pošteno. Pametno me dosta. Slažemo se. Evo ga. Možeš reći dobar tek. Dobar tek, tako je. Uživajte. Ajde, evo, Ćao. vruće, čao. Ko je